Dobar dan, predstavite se. Dobar dan, ja sam Lali Živka, inače komšinica. Već duže vrijeme se poznajemo, sarađujemo. Dobro. A reci mi, kad si upoznala moju majku Zoru? Pa ja mislim da ima možda već nekih 15 godina unazad. Dobro. I kako ste se upoznale? Pa njoj je trebalo nešto da se radi oko vinograda i ne znam, eto, i da se nešto preridao za baštu i tako ona mene pozvala. Ja sam prihvatila i onda smo tako počeli da se družimo i da pijemo kafu. I kako je bilo vaše druženje? Odlično. Svaki put kad ona dođe, odmah je bilo idemo prvo da pijemo kafu. Ja dosta puta kažem, pa nećemo sad da pijemo kafu, ima posla, treba da se radi. Ona kaže, Žile, gdje ćeš veći merak od kafe i cigarete? I onda smo, dođu još komšinice ovdje, Jana i Slobodanka, i onda smo mi tako sjedimo, pijemo kafu. I kakvi su bili razgovori? Pa, svako ima po neku svoju anegdotu, neku svoju dogodovštinu, tako da uvijek smo se smijale nečemu. Neko nešto provali, pa uvijek je bilo onako zabavno, tako da je baš bilo super. I kakav ti je utisak ostavila moja majka? Pa ja o njoj imam pozitivno mišljenje, ja kažem, čak i Vlatka rekla. Vlatka je tvoja? Da, to je moja snaja. Dobro. Ona je rekla, baka Zora je super baka. Ha, ha, ha. Ona je bila uvijek raspoložena. Volela je djecu, moju unučazi. Da. Koliko puta moj unuk dođe tu i on ide, trči sam u kuću, kaže, i nosi kekse. Ostavi Đole to, kaže, pa baba Zora mi je rekla da ima kekse. I on je s njom naviko tako. Aha. Oslobodio se kao da je u svojoj kući. Da. Tako da baš je bilo super, ona je bila uvijek raspoložena, uvijek vedrog duha. Da li ona imala probleme ili ne, to ona nije pokazivala. E pa to je li pričala o tome nekada? Pa nije ona se baš nikad žalila na nikoga. Iako je neko nekad nešto rekla usput ovako, to ja ne smatram da je ona sada se ona žali. Ali eto, tako uvijek neko iz svog života nešto kaže. I to je to. A je volela da dođe ovdje na vikendicu? Volela je da dođe, a i me, ona je tu uživala. Aha. Ona je uživala kad dođe ovdje, to je njoj bilo kakvi odmor za dušu. A, je bila vredna? Pa jeste, bila je vredna. Ona je voljela i da peče rakiju, i da održava vinograd, i da ima baštu. Uvijek je govorila, Žile, posadi mi paradajz, moj Zoki voli paradajz. I baš onako trudila se da... A jagode? Volela je jagode, da. I jagode za Matiju? Pa nije mi tad rekla za koga, ali volela i jagode, tako da imala na 2-3 mjesta i čak i onda kupovala kupine, neke sadnice. Aha. Da im to posadim. Dobro. Krompir, šta ja znam, baš onako volela je sve. Dobro. Da ima. A reci mi, kakva je bila osoba, je bila iskrena, srdačna? Jeste. Bila je iskrena, ja nikad nisam osjećala neko licimjerstvo kod nje, podlost ili nešto, baš je bila iskrena. I bila je srdačna, dosta puta podijeli sve, ako ima nešto, mm-hmm, hoće da pomogne i tako. Da. Sjećam se, evo. Eto, baš neki primjer, da. Jedan primjer, moj unuk Dušan kad se rodio, ona je organizovala ovdje komšije da dođu na babine. Aha. Ja se sjećam tad. Da je ona mom Dukiju dala 50 eura. Svake čast. Mislim, a šta su to babine? Pa to je kad se beba rodi, dolaze onda ljudi da vide bebu, aha, i ona je častila njega sa 50 eura. Jedan put je Stefan, krstili smo ga, aha, i ona je meni plaćala nešto za što sam radila. I stavila je u kuvertu još 1000 dinara. Aha. I napisala za Stefija. A, da. Divne čovjeka, ta njena dobrota. Jest. Nisu bitne pare, pažljivost, da, jest. Pažnja. Dobro. A reci mi, vas dve ste imali nekako poseban odnos. Ja znam da tebe naročito voljela
nekako sve ostale drugarice je poštovala, tebe baš volela. Pa zato kako, kako to objašnjaš? Pa zato što sam ja baš bila iskrena. Ja sam inače takva osoba, ali bila sam potpuno iskrena prema njoj. Ona kad nešto hoće da se uradi, ja sam to odmah ispoštovala. Kako ona kaže, ja tako uradim. Da. Tako da, da ona stekla povjerenje u mene, ja u nju. Da. I kad god je ona mene pozvala u toku zime, žive, jel bi mogla da mi obiđeš kuću, da ja odem, obiđem, pogledam, javim joj. Tako da... A reci mi, kako je ona ovdje živjela kad nije bilo ni struje, ni vode? Pa ja ne znam, ne znam kako... Ona je dolazila, dolazila po nekoliko dana tu da peče rakiju. Da, da. Ja, ja je dovezem i ostavim ona sama tu sve, samo je neko valjda donese malo te vode. Onda ona sama drva donosi, vuče. Ja nisam tad družila se s njom. A nisi, aha. Tad nisam. To, mi smo se već posle počele družiti. Aha. Tako da, da prije toga nisam nešto posebno znala o njoj. Znala sam, čula sam za nju, ali nismo se družile tad kad je, dok nije bilo struje. Dobro. A reci mi, šta bi rekla, kakva je osoba, generalno moja majka? Jako fina žena, jako pozitivna, vaspitana. Ona je, što bi rekla Vlatka, ona je cool baka. Ona je razumije i mlade i stare. Aha. I ona je bila za svakoga dobra, za sve ljude. Pa to je se osjećala tu njenu dobrotu, da hoće da učini da je dobra, da je plemenita. Da, htjela je svakome da učini, da ja mislim, prema meni je bila okej. Mislim i prema svim drugima, tako da je. Da. Ja ne znam da li bilo ko može nešto da kaže loše za nju. Da, teško. Da. Mislim da ne može, da. Dobro. A reci mi, jeste se slagale oko tih cigara i oko toga? Pa to ona je znala kad dođe, pošto meni je prodavnica podaleko, kad god dođe, ona ne baš svaki put, ali često je znala da kupi uvijek, da plati mi za neki rad i onda još uz to uvijek bude kutija cigareta ili dvije. Ili ako slučajno je meni manjak, ona ima rezerve. Kao čast, da? Moj? Kao da te časti malo. Da ona, ali ona zna koliko je... Koliko znači, ona je znala, pa ne, ali znala je koliko ti vrediš i koliko značiš ovdje. Pa ne bi mogla bez tebe ništa tu, kao ni mi sada. Da, pa vjerovatno... Sad smo mi nasledili nju. A ona zna, pušač, razumije pušač. Da. I onda ona meni tako, i ako ja imam manjak cigareta, ona meni ostavi. Ona ima kao rezervu i... Da. Tako da... I jesi sjećaš još nekog događaja sa njom ovdje zanimljivog? Pa sad... Oko loze, šta je znala oko loze? Pa, jednom sam ja došla... Ja znam da je mnogo voljela lozu, zato ja sad hoću da održavam lozu. Prošlo je više od godinu dana od njene smrti, ali... Da. Ja nemam mnogo grožđa tu, ali ispoštovanje prema njoj, pošto ona baš mnogo voljela lozu. Da. I mene učila da plevim, da ovo da ono. I ja hoću da se održava ta loza. Pa me interesuje kako je ona imala odnos prema lozi i šta je radila. Ona baš je dolazila zbog loze redovno, jer loza mora da se na vrijeme odradi, isprska, kopa i sve to. Ja sam jednom došla ovdje, ona je kopala. Ja ne znam kako sam došla zbog svega. Da, ene loze dole, da. Rekao, daj da pomognem. Dobro. Uzmem ja motiku, idem ja njoj da pomognem i sad mi to kopamo onako da joj pomognem. Da. I sad ona kaže, ajde pa ćemo poslije da pijemo kafu. Rekao, ma nećemo da pijemo kafu, da mi to završimo. I desi se da neka mala osica mene tu, tu ugrize. Aha. Meni je toliko, i odjedan te ja sam osjetim neku malaksavost. I ona kaže, ajde idemo brzo da sjedemo. Mi smo tu sjele i jedan puta ja osjećam da ću ja izgubiti svijest. Aha. I ja da pozovem i ocu, nemam kredita. I ona kaže, brzo, evo ti moj telefon, zovi. Aha. Tako da ja pozovem sa njenoga Jovicu i oca dođe. I tvoj sin, aha. Sad da sam završao na hitnoj od alergije. Da. Tako da, kažem, sve u svemu, ja sam bilo zadovoljna i meni je bilo uvijek lijepo s njom kad...
dođem tu Jesi. Jesi imala neko poštovanje prema njoj, pošto je starija? Pa jesam, naravno, baš sam je poštovala i starija je, ali i iskrena je da. Bila i bila je dobra osoba. Mogla je ona biti, ne znam koliko starija, da je ona bila loša osoba. Da. Ja bi to onda ignorisala, ali... Pa da, ja mislim se to nije osjećalo, ona se ponašala prema tebi kao da se drugarice. Da, baš tako. A i ti prema njoj, kako se ja sećam, niste gledali tu razliku u godinama, nego... Kao da ne postoji razlika u godinama, mi smo se tako, ponekad sam ja znala nešto iz mog života da kažem, nešto ona iz svog, da. Mada to ostaje među nama, naravno, to nećemo da pričamo sada javno, da. Ali ja isto imam oči da ste imali neki mali lični odnos, ne samo poslovno oko placa, nego... Da. Nego i lični, jer ne bi ona toliko tebe zavolela samo zbog rada i zbog... Pa ja sam imala 100% povjerenje u nju. Eto. A ona je osjetila da ima isto tako povjerenje u mene. Pa to. I to što smo nas dve pričale, to je kraj. Tako je. I tako da sam ja njoj neke stvari svog života rekla, ona meni svog, tako da... Da. I ja mislim da to nigdje nije odšlo. Ne, nikada ništa nije pominjala. Njoj kad kažeš, to je amin to. Da, zato možda... Ona da, verovatno je to onda. To možda. Da. Jer ja znam da je posebno stalno za tebe pitala, retko za ove ostale. Da. Samo... Ajde zove Živku, šta radi Živka, šta radi Žile. Da, ali ona je uvijek govorila, volim poštene i vredne ljude. Tako je. I njoj ona je uvijek govorila, za mene, kaže, svaka tebi čast, kako ti to sve radiš. Ona je to prepoznala, vjerovatno, kod tebe i to je ucenila i to njoj značilo, da. I onda je ona, nikad ona mene nije postavljala pitanje, kad ću ja da uradim, ona je znala da kad je ja obećam isto, da je isto, to... Isto kao ja sada, ja nikad ja tebi sada ne posnijem pitanje, samo kažem koliko je i to je to. Da, ja kad ona... I to je povjerenje, to je povjerenje. Da, treba da se okopa oko voća, ja kažem uradit ću. I ja kad uradim, ja ju javim. Ja ostavim moj posao, ali završim njeni. Pa, jer kod mene je riječ zakon. Da. Tako da ona to... To je prepoznavala, ona to vidjela na to. Da. I to je umjela da cijeni, da. Jeste, i onda zato, valjda, pogotovo ono još pušači se malo znači, to je nama bilo da. Poslije svega kafa i cigareta i da. Tako. Pa Živka, hvala na intervju. Molim. Bilo nam je drago da oživimo moju majku malo na kratko. Da. Važi, hvala.